Nastavljamo današnji program našim prvim panelom koji nosi naziv Držeći korak sa inovacijama. Panelisti polako zauzimaju svoje mesta na bini. Prvi panel će moderirati gospođa Danijela Zlatić-Šutić, pomoćnik direktora u Zavodu za intelektualnu svojinu. Gospođo Zlatić-Šutić, molim vas da preuzmete ulogu moderatora. Izvolite. Ja se nadam da se čujemo. Evo i danas mi je veliko zadovoljstvo da vas pozdravim svima na ovom panelu kao moderator, držeći korak sa inovacijama. Inovacije se danas razvijaju brže nego ikada, tako da od istraživanja laboratorije do tržišta mnogo je kraći put nego što je bilo pre recimo 10-15 godina, a da govorimo o inovacijama u oblasti informacionih tehnologija i u kreativnom sektoru, kada ono o čemu smo razmišljali juče već je danas na tržištu. Imam čast da predstavim danas sa nama profesora doktora Viktora Nedovića, koji je direktor SAGE projekta, koji sprovodi Ministarstvo inovacija, Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija. Zatim imamo danas sa nama i profesor dr. Mario Lesjak sa Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu, Kristinu Janković-Obućina, koja je menadžerka ekosistema inovacija iz industrije, iz asocijacije video igara Srbije. I imamo danas sa nama Dušana Krstića iz startupa Nice Robotics iz Niša, koji ima svoje sedište u Naučno-tehnološkom parku u Nišu. Evo, nisam ponela vodu sa sobom, pa ću zamoliti ako može neko čisto da mi doda čašu vode. Počinjemo, profesore Nedović, sa vama. Evo, da kažem, prvo, pošto imate malo i najveći uvid u ove inovacije, ekosistem koji mislim da je vrlo dinamičan u Srbiji. Kod nas, čuli smo danas od govornika da imamo 4. i 5. tehnološki park, je li tako, u osnivanju, ali ono o čemu hoću da vas pitam jeste zapravo ovaj projekat koji vodite, koji se primenjuje i implementira uz podršku Svetske banke i Evropske unije i već od 2019. godine, mislim da je prošlo 6 godina, i koji ima te dve komponente glavne, a to je transformacija instituta, da upravo svoja istraživanja povežu, to jest da malo ih povežu sa primenom u privredi, i ova druga komponenta koja se tiče podrške kompanijama, uglavnom start-upima u ranim fazama inovacija, koja se implementira to finansiranje putem Fonda za inovacionu delatnost. Evo, reci nam nešto za ovih 6 godina, kakvi su rezultati. Mislim da ih mi već osjećamo, ja ću to na kraju, ako bude bilo vremena, da kažem par reči. Hvala najljepše i hvala na pozivu da povodom ovog značajnog datuma i dana budem deo ovog sjajnog panela. Pa ovako, mi smo zapravo krenuli 2020. Znači, ušli smo u 600, ali nismo još uvek. Pa dobro. Tako da, sa jednim ozbiljnim ciljem koji je išao na više koloseka. Jedan je bio vezan za upravo ono što ste rekli, da se kroz aktivnosti Fonda za inovacijnu delatnost pospeše po najbolje ideje koje dolaze iz start-up sistema kroz program Katapult. Drugi deo se odnosi na Fond za nauku, gde su kroz određene programe podrške takođe podržani istraživački projekti. A treći deo, koji je možda i najkompleksniji, i jako mi je drago da je danas ovde prisutan pa značajan broj koleginica i kolega koji učestvuju u procesu transformacije instituta, iz instituta koji su u procesu. Treći deo je bio najsloženiji, najkompleksniji. Zapravo radi se o transformaciji RDI sektora, kroz transformaciju instituta, i projekat jeste podržan od strane naše države, znači Vlade Republike Srbije, kroz zajam Svetske banke u startu 43 miliona evra, plus donaciju Evropske unije kroz IPU 2019 od 41,5 miliona evra. Znači, to je 84,5 miliona startni budžet bio za realizaciju ovog projekta, i po merilima kako nas prate i vrednuju, pre svega od strane Svetske banke, ovaj projekat je jedan od, kako kažu, najuspešnijih u realizaciji koji oni imaju ovog trenutka, ne samo u ovom regionu. S druge strane, imamo jako bitne komponente koje su vezane za start-up sistem i vezano, kao što rekao malo pre, za naše institute. 20 instituta je bio obuhvat. Mi smo startovali sa 6, ideja je bila da se startuje sa 6 do 8 instituta, i
na neki način sam projekat je bio dimenzionisan na taj način, da 6 do 8 instituta prođe proces transformacije koji je išao kroz različite faze, od procesa samovrednovanja svakog instituta ponaosob, preko procesa eksterne evaluacije, pa sve do izrade planova transformacije koji su kasnije implementirani. Startovali smo sa 20, onda su 2 instituta stali, pošto ovde nije postojao nikakav pritisak da instituti uđu u ovaj proces, bila je intencija i želja samih instituta da se ovaj proces desi. Startovali smo sa grupom od 6 instituta, a onda je rastao interes u zajednici. Onaj rumor koji je bio u startu da projekat vodi ka privatizacije polako slabije nestajao, jer bio je samo rumor i ništa više. Tako da je odjednom porastao interes iz zajednice i mi smo onda imali još dodatnih 6 kroz određenu vrstu selekcije plus dodatnih 8. Znači, na kraju smo imali 20 instituta, od kojih su 2 stala malo po strani jedno vreme, a sada su se vratila i ta 2. Tako da faktički radimo sa 20 instituta u ovom procesu i ono što je najvažnije, možda mogu i da potvrde koleginice i kolege koji su prisutni danas ovde, da je došlo do vrste promjena, kako bismo na starosrpskom rekli, mindseta unutar samih instituta, da je nešto što je možda bilo daleko i nije se o tome razmišljalo, postalo jako blisko i ono što je još važnije, da smo nekako napravili sistem, da se kroz uvođenje različitih vrsta procedura, kroz uvođenje različitih vrsta dokumenta na nivou samih instituta faktički definisao prostor za ono što je nedostajalo. U tom segmentu mislim da je projekat jako puno uradio i neki rezultati postaju sve vidljiviji. Danas, znači, kroz projekat je razvijen mehanizam, ajde da krenemo od najmanjih projekata SEED grantova, za najbolje za mlade istraživače sa najkvalitetnijim idejama, preko proof of concept koji nije novina, ali jeste bila novina u ovom smislu, da se razvija unutar same institucije, gde na nivou institucije se odlučuje i donosi odluka koja vrsta projekata treba bude podržana dalje sa najboljim idejama, koje mogu da idu od TRL 2 ili 3 do 3, 4, 5, kako gde. I da bismo onda prešli na takozvane UTRL projekte, Updated Technology Readiness Level projekte, koji su bili negde najveći i za nas izazov, a i za institute takođe. Imamo trenutno 11 takvih projekata u realizaciji, imamo zatvorene pozive, proces evaluacije na još 2 takva poziva, tako da očekujemo da će broj projekata da bude povećan i oni su negde projekti sa najvećim potencijalom da se ono što se generiše iz samih instituta nađe na tržištu. I ono što smo poslednje razvili kao poziv za neke inovacije koje su jako blizu da budu plasirane, a ne treba im vreme kao što treba za UTRL od godinu dana, recimo, da teče proces. Već su gore 4, 5, pa idemo najviše do plasmana na tržište uz potrebna finansijska sredstva koje tog trenutka su jako neophodna. Nazvali smo ga Cross the Gap. Bio i Close the Gap ili kako god. Uglavnom, u tom segmentu imamo trenutno 18 projekata koji podržavamo. Dakle, s jedne strane setovan sistem unutar samih instituta vezan za procedure i pravila igre, a s druge strane direktna podrška kroz investicije u ovu vrstu projekata. I šta su još rezultati, sem toga da smo uspostavili, da kažem, sistem? Mi danas imamo institute, recimo kao što je Nikola Tesla, koji je nedavno sklopio ugovor sa meksičkom kompanijom vredan 680.000 evra, ali istovremeno imamo Hitachi kao jedan od glavnih partnera na tom tržištu na kojem radi Nikola Tesla, tu vrstu sorbenata za te transformatore i tako dalje, koji je jako zainteresovan da se naprave novi ugovori sa institutom Nikola Tesla za novu vrstu, za potrebe koje Hitachi ima u tom segmentu. Tako da tu imamo kroz ceo proces se zapravo razvijela ta ideja sve do plasiranja na ovaj način. I imamo mnoštvo drugih instituta koji su jako blizu ovakvih rezultata i ovakvih uspeha. Kardiovaskularni institut Dedinje, koji sarađuje sa Cleveland klinikom kroz ovaj projekat. Sad ne bih da preskočim neki od bitnih, imamo IMSI, imamo IMI, imamo IBIS,
imamo IMGG, sve su to instituti koji su jako blizu, imamo iz oblasti društvenih nauka, Institut ekonomskih nauka, Institut društvenih nauka, imamo arheološki sa sjajnim idejama koje pokušavamo podržimo i da nađemo prostor i mesto gde je plast. Sve ovo radimo ne samo mi kao mi, već smo uspostavili sistem i unutar Sage-a kroz različitu vrstu konsultanata koji direktno svake nedelje u određeno vreme se sastaje i radi sa timovima sa instituta. Znači, jedan jako strukturiran proces je uspostavljen kroz Sage. Hvala vam. Mislim da imamo čak i iskustva, da kažem, kontaktima sa kolegama sa instituta koji su učestvovali na projektu, da ima jako puno aktivnosti koje uopšte nisu u vezi sa naučnim istraživanjima, već zapravo da se podižu njihove te preduzetničke veštine i da prosto razmišljaju o tome da ono sa čim radi istraživanja i što publikuju kao radove dovedu praktično neki stepen do tržišta. Zato sad hoću da vas pitam da li, mislim da je bila uključena i sa većinom instituta mi smo davali neku podršku i kroz predavanje i edukacije u vezi sa zaštitom prava intelektualne svojine, ali ono što smo primetili jeste da su neki od instituta koji učestvuju u Sage projektu po prvi put prošle godine počeli su da podnose prijave patenata. Tako da, mislim, evo čisto, i koji se, pogotovo iz medicinskih nauka, da su počeli da traže, mislim da je možda vezali sa referencom onim, da kažem, vrednovanjem tih istraživanja, ali sam htjela samo da vas pitam, da uključite mi u da kažemo, zadnji odgovor, i da li je tu uključena intelektualna svojina negde kao podrška, ne da oni štite samo radi reference, ovo što često da bi dobili poene, nego da i zaista to shvataju zaštitu kao nešto sa čim mogu da komercijalno nastupe na tržištu i da svoje rezultate istraživanja izvrše transfer tehnologije. Apsolutno da. Apsolutno da. U tom segmentu različitih vrsta ekspertiza koje su ponuđene institutima se nalazi i tehnology transfer i IP zaštita. Tako da, opet kažem, prelazimo jedan put koji ranije nije pređena, pa nemamo baš putokaze, ali prolazimo jedan, u startu možda trnovit, ali sada sve jasniji i jasniji put u tom segmentu i tu je takođe jako puno urađeno i baš mi je drago da čujem da su neki instituti koji su po Sage-om, jer faktički su imali vrstu treninga, obuke u tom segmentu takođe i stalni kontakt sa ljudima koji se bave tom vrstom problematike. Tako da ovog trenutka pokušavamo, svi znamo da osnivanje start-upova iz javnih institucija, iz javnih instituta nije definisano, postoji neka vrsta, da je nazovem sive zone, gde se neke stvari razume na jedan način, drugi na drugi način, tako da mi ovog trenutka pilotiramo nekoliko takvih projekata, čisto da vidimo sa čime ćemo sve da se sudarimo, naš institut, ja kažem, sa čime ćemo sve da se sudarimo, da bismo, ako ne možemo da izmenimo ovog trenutka legislativu, da makar napravimo neku vrstu liste preporuka šta najkonkretnije treba promeniti da bi se omogućilo osnivanje spin-offa, spin-outa od strane samih instituta. Tako da smo bukvalno ovog trenutka u tom segmentu. I jako puno sarađujemo, formirali smo i radnu grupu koja radi na tom. Imamo neke od mentora sa Katapult programa koji učestvuju direktno u saradnji sa institutima. Imamo nekoliko međunarodnih konsultanta koji učestvuju, imamo nekoliko naših, čisto da bi i naš sistem mogu da bude predočen na pravi način, da nemamo neke nedoumice šta i gde i kako treba dalje raditi. Hvala vam, Viktore. Meni je drago što se radi na tome, zato što mislim da se može jedno i drugo. To ćemo vidjeti sa sledećim panelistom. I drago mi je, vi ste mi rekli da su većina tih instituta doneli su i pravilnike o intelektualnoj svojini u okviru ovog projekta. Formirali su i technology transfer timove. Formirali su technology transfer timove, formirali su project management timove i uveli su procedure. To je ono što je bilo, a dobili su od starta podršku, da kažem, i od strane međunarodnih konsultanata. Svaki institut ima svog međunarodnog konsultanta, ali imao je i ono što smo nazvali Institutional Advisory Board, znači skup ljudi iz oblasti kojom se institut bavi sa različitim vrstama ekspertiza koji kroz vreme pomažu, na neki način zadaju i zadatke šta treba uraditi u narednih 6 meseci i na taj način takođe komuniciraju i pomažu i umrežavaju, nalaze partnere
diljem sveta za institut. Nisam, hvala vam na vašem uvidu, a nadam se da ćemo mi te rezultate koji sada su prepoznati uglavnom kroz naučne radove vidjeti za koju godinu kroz ovakvih više primjera o licenciji. A ja moram samo pomenuti, tu su nam i direktor instituta Siniša Stanković iz IMGG-a, imamo sa njima, zaista imamo dugogodišnju saradnju, ali ovo što sam rekla, Institut za medicinske istraživanja Dedinje, recimo, to su nam prvi podnosioci koji ja mislim da su zaista rezultat tog projekta. A sada vidimo da se može biti preduzetnik i učesnik i naučnik, je tako? Ovdje imamo doktorku Mariju Lesjak, već sam rekla sa PMF-a u Novom Sadu, ali koja ima doktorat iz biohemijskih nauka i sa Univerziteta u Novom Sadu i doktorirala je i iz oblasti molekularne biologije sa Univerzitetskog koledža u Londonu. Vi ste se, pored svog naučnog istraživanja, upustili jedan preduzetnički poduhvat i osnovali ste kompaniju Herbelixa, da biste praktično vašu tu ekspertizu istraživanjima na prirodnih proizvoda, da kažem dejstvo prirodnih proizvoda, dobijanje tih dodataka ishrani, preparata i ove, da kažemo, zdravije hrane, upravo tu svoju inovaciju sproveli u dela. Molim vas samo, evo da kažem, vi kao naučnik, da li vam je nedostajalo znanja koje ovi stiču sada, ovi instituti, da vi negde, da kažem, kako da formirate biznis, kako da vodite svoj biznis, kako da dođete do grantova, koje su bila finansiranje, prosto da nam kažete kako je tekao vaš put kao istraživača, da od, da kažem, prve te neke ideje vas i profesorke Nataše Simin, koja je tu, doktor Nataša Simin, koja je tu i s kojom ste zajedno, je li tako, osnivač, šta vas je vodilo kao ideja vodilja da izdržite do kraja, da kažem, jer sam vas slušala, pa znam da ima tu, da kažem, raznih tu, da kažem, momenata i da li ste imali podršku i kroz ove grantove koje ste dobijali za razvoj inovacije? Hvala prvo što ste me pozvali, što ste mi dali priliku da ispričam svoje iskustvo kao naučnika koji prolazi kroz preduzetnički put i koji je uspešan u zaštiti svoje intelektualne svojine. Moram da kažem da mi sa fakulteta nemamo takvu podršku države kao što imaju instituti. Na prvom mestu, zato što se jako malo ulaže u nauku, nismo uključeni u SAGE projekat, tako da nismo podržani da razvijamo svoj... Šta se dešava? Nismo podržani kroz SAGE projekat kao fakulteti i naravno znamo da je akademija u velikoj krizi trenutno, ali ako pričamo o intelektualnoj zaštiti, nema strateškog pristupa naše države kako da se podrže intelektualnu svojina koja je nastala na fakultetu. Tako da smo mi, dok smo stvarali našu intelektualnu svojinu, evo vidimo i naš filmić, naš dijetetski suplement na bazi eterskih ulja, mi smo morali taj put da prođemo same, zasnovalo se sve na tome koliko ćemo mi da prikupimo sredstva same preko fakulteta, a onda u tom trenutku fakultet nije imao snage da nas podrži, da intelektualno zaštiti naš pronalazak, zato što, opet kažem, nema strateškog ulaganja što se tiče te strane. Znači, fakultet nema telo koje će da sistemski zaštiti sve ono što izlazi iz fakulteta, a što može da bude proizvod, što može da se zaštiti kao patent, na primjer. Takođe znamo da su ulaganja u nauku veoma mala, Srbija ulaže ispod 1% nauke, ispod 1% BDP-a, što je, naravno, kada se poredi sa evropskim zemljama koje su u vrhu iznad 3%, mi smo na samom dnu evropske liste zemalja, dok, na primjer, Kina ulaže 2,64%, čini mi se, godišnje. Tako da, jedan nesistemsko ulaganje u nauku, a s druge strane, moram da kažem da imamo svetle primere kako ljudi iz nauke postaju preduzetnici, mi smo jedni od njih i apsolutno treba država da ulaže u akademiju, u profesore, u studente, zato što su oni u stvari mašinerija koja nas vodi napred. Što se tiče našeg puta, mi smo počeli ovom temom da se bavimo istraživanjem eterskih ulja još 2013. godine. Dobijali smo evropske projekte, to su bila IPA projekti, saradnja sa Mađarskom i došli smo do nekih otkrića, objavili smo te radove, međutim, posle toga bili smo neuspešni u daljim naučnim projektima koji bi podržali tu implementaciju naše inovacije, da napravimo dijetetski suplement i da se on nađe u prodaji.
Nismo bili uspešni, tu je bilo 1-2 godine batrganja sa evropskim fondovima i onda smo odlučili da same uzmemo stvar u svoje ruke, jer fakultet nije imao kako da nas podrži, ne da nije hteo, nego nije imao kako. Nije imao sredstva, nije imao infrastrukturu i koleginica Simin i ja smo odlučili da same uzmemo stvar u svoje ruke, osnovali smo kompaniju, prijavili se za inovacioni fond, prijavile se za Startek, tu smo dobili izvesnu svotu novca koja je bila oko zajedno 150.000 evra. Volim da pričamo o parama, jer one pokreću stvar, da ne pričamo samo o prašini. To smo naravno teško dobili, ali je kvalitet naš prepoznat od strane inovacionog fonda i Starteka i to nam je naravno bilo ključno da dalje uspemo, da platimo istraživanja koje će za nas raditi drugi instituti. Konkretno, mi se bavimo helikobakterijom i uspeli smo da dođemo do Barry Marshalla, profesora Barry Marshalla koji je u Australiji, koji je dobio Nobelovu nagradu za otkriće helikobakterije i njegova laboratorija je potvrdila da naš dijetetski suplement je uspešan u borbi protiv helikobakterija. To smo sve uspeli sa grantovima koje smo dobili od Inovacionog fonda i Starteka. I posle toga, posle te potvrde, ide prijava našeg patenta na internacionalnom nivou. Trenutno imamo uspešan patent u Rusiji, odobren u Japanu, a u procesu je odobravanje patenta u Evropskoj uniji, u Kini, u Indiji, Maleziji, Koreji i to je to za sada. Tako da, u Americi. Vi ste išli preko PCT prijave, zapravo videla sam da niste kod nas, nego ste direktno PCT prijavu, da znate ako dobijete evropski patent, vratite se kod nas. Naravno. Da validirate. Mi smo išli preko PCT-a, kad je to prošlo, prijavili smo u nacionalne faze. Što se tiče Srbije, trenutno smo na evropskom nivou i naravno čim dobijemo pozitivnu, nadam se pozitivan odgovor, naravno zaštitit ćemo naš patent i u Srbiji, odabrali smo taj put. Tako da, što se toga tiče, eto, znači mi smo nekako uspeli da prebrodimo tu provaliju koja postoji između akademije i preduzetništva, to je intelektualne svojine, kao neko ko je i dalje predaje na fakultetu, bavi se naučno na fakultetu, ali ima svoju privatnu firmu i kroz nju radi komercijalizaciju svojih naučnih dostignuća. Hvala vam, Marija. A da li ste vi rešili ono što smo, mislim, razgovarali o tome? Vi ste rekli da fakultet nije mogao da vas podrži ni u zaštiti intelektualne svojine, a da li postoji neki pravilnik kod vas na fakultetu, odnosno na univerzitetu, da li je vaše istraživanja koje ste radili na razvoj inovacije u sukobu sa onim što ste radili na fakultetu? Prosto, da li ste tu raščistili to neko vlasništvo, eto da kažem, što je bitno, kada dođe do uspešnog proizvoda uvek se javi neko kome ste dužni ili ne? To je jako bitno, mi smo to raščistili, mi nismo ni u kakvom sukobu interesa, naš fakultet je dao nama slobodu da freedom to operate, kako kažu Englezi, nismo mogli ni da dobijemo sve ove projekte da nismo imali taj papir, tako da što se toga tiče situacija je čista. Kod nas na fakultetu postoji pravilnik, a to je da vi postavite komisiji za zaštitu intelektualne svojine sa fakulteta, nastale na fakultetu izveštaj da vi želite da to zaštitite, a oni imaju, ne znam, 2-3 meseca da odluče da li će da vas podrže ili neće. Ako neće da vas podrže, daju vam svu slobodu da vi dalje radite s tim šta hoćete. Moram da kažem da na Univerzitetu u Novom Sadu je situacija takva da do sad nema ni jednog patenta sem našeg koji je u oblasti, a da nije IT. Znači, pričamo o klasičnom fizičkom proizvodu koji nije softver, nije tog tipa. Znači, niko do sada nije imao, kažem, nisu fakulteti imali mogućnosti da podrže svoje istraživače. Tako i nama naš fakultet rekao, vi radite, imate freedom to operate, mi ne možemo da vam pomognemo, ne zato što ne želimo, nego nemamo kako. I eto, da su nas podržali, sad bi imali patent. Nažalost nemaju, ali mi smo i dalje na fakultetu i podržavamo razvoj nauke indirektno. Hvala vam, Marija, i mislim da će ova karika koja nedostaje, to je ajde kažemo neki pravilnik o osnivanju spin-offa, odnosno preduzeća sa instituta, pretpostavljam sa univerziteta, da bude jasno i čisto za ubuduće, da vi kao naučnici imate jasna pravila, čak i ako ne može da vas podrži i finansira, da imate bar ove grantove, jer mislim da je iluzorno da svaki fakultet ima neki svoj centar za transfer tehnologije, ali bar da ima kome da se da sloboda, da onaj ko ima preduzetnički duh može da se obrati nekome za grantove i evo da pomogne bar sa tim prvim razvojem za dovođenje proizvoda na tržište. To nam fali svakako i verujem da će se to i desiti.
Nadam se. Hvala vam puno, Marija. A sad ćemo da idemo u jedan malo drugačiji svet. Ovde sa nama Kristina Janković. Samo da vidimo da li se čujemo ili isto mikrofon. Da li se čuje bubica? Ja sam okej. Dobro. Video igre. Ja sam naišla pre neki dan dok ste se spremala za ovaj panel, jedan fascinantan podatak, a to jeste da je vrednost, globalna vrednost gaming industrija, da ne zovemo više video igre, to nisu više samo video igre, to su razne takmičenja i tako dalje, e-sport i tako dalje, da je premašuje višestruko. Ja kako sam sabrala bar 4 puta, ako ne i više, ukupno zajedno muzičku industriju i filmsku, koju mi poznajemo kao istorijski, da kažem, najstarije industrije zasnovane na autorskom pravu. Dakle, video igre zapravo su i najkompleksniji izraz ekspresije nekih ideja, jer tu imamo izvorni kod, imamo grafiku, imamo muziku, imamo nove tehnologije koje su uključene u video igre i zapravo je, da kažem, i prema tim podacima, ja bih vas zamolila da to potvrdite, da li je zaista tako, jer prosto ja ne poznajem te izdavaoce tih izveštaja, da li su relevantni, a pretpostavljam da jeste, juče smo sa kolegama iz Vajpo takođe govorili, ali bih vas zamolila, pošto je i naši gejmeri, kako da kažem, članica vaše asocijacije su prepoznati u svetu, kakva je situacija kod nas u Srbiji? Malo ima tu, da kažem, različitih trendova, pričali smo o tome da se ukrupnjavaju, akvizicije se dešavaju, da imamo i svetski poznatih kompanija, pa čisto nam predstavite malo svet gaming industrije u Srbiji kroz neke vaše izveštaje ili podatke. Da počnemo sa time šta... I da podignete prezentaciju, molim samo. Može. Hvala. Šta je meni fascinantno? Da Zavod postoji duplo duže nego gaming industrija u svetu. Tako da čestitam na jubileju, stvarno je neverovatno. 105 godina je nepojmljiv broj godina. Čestitam na tome i hvala na pozivu. Što se tiče gaming industrije u Srbiji, hajde nekako kao babušku da to otvaramo jednu po jednu stvar. Ja dolazim iz SGA, Serbian Games Association. Naši članovi su kompanije, studiji i timovi koji se u Srbiji bave ne samo proizvodnjom video igara, nego i drugih srodnih usluga, kreiranje trailera, vizuelnih delova igre, marketing i tako dalje. I mi svake godine, između ostalih stvari koje radimo, a to su različite konferencije, edukacije i tako dalje, radimo vrlo detaljno i temeljno istraživanje stanja u industriji. I svakog aprila izdajemo godišnji izveštaj, ovaj koji je izašao ovog aprila, odnosi se na 2024. Vrlo kratko o metodologiji, samo da publika zna kako uopšte dolazimo do tih informacija. Dolazimo iz prve ruke. To je upitnik koji sadrži preko 100 pitanja koji mi šaljemo direktno našim članovima i odgovorno tvrdimo da izveštaj pokriva 90% srpskog gaminga. Tako da je ovo jedini izvor relevantnih pravovremenih informacija i svaka industrija u svetu, svaka država izdaje isti ovakav izveštaj za svoju gaming industriju, tako da možemo vrlo lako da poredimo. Izdajemo ga već 8 godina i u celosti ga možete pročitati na našem sajtu sga.rs. Prva stvar, ajde da vidimo neki presek, uvek skupimo na jedno mesto najvažnije informacije. Mislim da većina ljudi nije ni svesna koliko je u stvari razvijen gaming u Srbiji i apsolutno po ovim statistikama prednjačimo u regionu, a malo i šire. Srpska gaming industrija je u toku 2024. prihodovala preko 200 miliona evra i moram dodatno da se zahvalim timu PVC Srbija, pošto nam oni uvek pomažu u prikupljanju ovih osetljivih finansijskih informacija. Ovo je postiglo preko 100 timova i kompanija koji aktivno operišu u Srbiji, znači ovde ne računamo pojedince, neregistrovane timove i tako dalje. Znači preko 100 timova i kompanija u kojima je sada već zaposleno oko 5000 profesionalaca iz najrazličitijih oblasti. To zaista nisu, neko možda pomisli, samo programeri i još malo neki support. Znači to su zaista programeri, artisti, marketing, HR, psiholozi, game design, to je ono iskustvo igranja, a ne vizualni deo. Muzika, naravno, pisanje, režija, produkcija, zaista mislim da je to najkompleksniji proizvod u smislu različitih departmana koji su neophodni. Ono što mi je uvek drago da kažem, takođe i podelim na ovakvim događajima, je činjenica da je Srbija treća u Evropi po broju zaposlenih žena u industriji, oko trećina, odnosno, ajde da kažemo lakše, svaki treći zaposleni u Srbiji je žena i takođe trećinu svih lidera timova takođe čine žene. Što znači da žene u Srbiji vode i tehničke timove, a ne ono što bismo na prvi mah pomislili, marketing, HR i tako dalje. Što se tiče prihoda, mobilni uređaji kao i u svetu kod nas prednjače. U suštini sve
zakonitosti koje se pojavljuju u gamingu globalno mogu automatski da se preslikaju i na Srbiju, ne odskačemo ni po čemu previše. Što se tiče globalnih izveštaja, verovatno ste gledali Newzoo. Dobro, eto, Newzoo je svakako najrelevantniji za globalne gaming izveštaje. Ako vas zanima više, pogledajte. I mnogo mi je drago da je broj objavljenih igara iz Srbije prošle godine bio u porastu, objavljeno je preko 40 igara, a preko 80 je trenutno u izradi. Međutim, ono što mislim da je najzanimljivije možda i publici ovde i za današnji dan je koliko se tu zapravo pravi originalne intelektualne svojine, jer mi uvek imamo tu predrasudu da generalno u IT-u u Srbiji, pa samim tim i u gamingu, se uglavnom radi neki outsourcing, mi smo work for hire i tako dalje. Evo sada ovde vrlo plastično i precizno možemo da vidimo da je preko 50% igara nastalih u Srbiji su originalna intelektualna svojina. Što znači da timovi objavljuju igre koje su 100% nastale u Srbiji, 100% od strane srpskih timova i na osnovu njih uspevaju da zarađuju, šire se, rade na novim projektima, zapošljavaju nove ljude i tako dalje. Outsourcing 17%, usluge 26%, ali čak i te usluge su u stvari intelektualna svojina, samo ih mi ovde računamo u neku drugu grupu, jer je u pitanju izrada vizuelnih sadržaja, muzike, trailera za igre, kao za filmove postoje traileri za igre, ko nije upoznat, i jako mali deo je publishing, pošto to obično u gaming industriji radi neka treća strana, kao uostalom i u filmu i u književnosti, preko posrednika vi napravite, neko vam pomaže oko izlaska na tržište i marketinga. Možemo vidjeti ovde da većina kompanija postoji između 2 i 10 godina, što i mi vidimo na terenu. Ajde da kažemo da su prve gaming kompanije počele da operišu pre 15 godina, malo više pre 10 i pravu neku eksploziju smo imali u posljednjih 5 godina. Što se tiče igara, ovo je meni isto... Da li ovo 300 miliona? Jeste, skoro 300 miliona. 300 miliona puta su kupljene ili besplatno preuzete igre napravljene u Srbiji. Tako da ako pričamo o dalekosežnosti nekog domaćeg proizvoda, mislim da tek postoji ogroman potencijal u igrama, one se plasiraju automatski na globalno tržište, ne postoji igra koja je plasirana samo u Švedskoj ili samo u Japanu. Znači, automatski dolazimo do globalne publike, svaka igra se lokalizuje na te jezike, ali i na srpski, tako da u tom smislu mislim da nekako i nema bolje promocije različitih ekspertiza koje dolaze iz Srbije, a svi se oni udruže da rade na jednom istom proizvodu. Opet, ako vas zanima još nešto više o izveštaju, on se nalazi na našem sajtu sga.rs. Hvala Kristina za izveštaj, meni je to uvek bukvar, ja da čekam da izađe, da vidim kako se obično otvorim onaj za prethodnu godinu na jednom monitoru, na drugom novi i prosto pratim poređenje. A mislim da smo pričali negde da se smanjuje broj timova, da se zapravo oni ukrupnjavaju. Je li tako? Tako, imali smo baš i velike akvizicije. Akvizicije ima nekoliko kompanija koje su svetski prepoznate i praktično su, da ne pominjemo imena, mislim vi možete ako hoćete, ali tu ne radi se samo i razvoj igara, već i oni koji organizuju turnire kao što je e-sports, mislim, to je sad već biznis, da kažem, i po pravilima prema svetskim pravilima, je li tako? Ali me interesuje kako vi ovdje, upravo sam evo pojasnili ste mi šta znači to kad kaže original IP, jer sam to čula. Kako naše kompanije, da li su se, kako da kažem, uhodale u tome ili su se učile na greškama od samih prvih razvoja? Znam da smo imali jednu kompaniju iz Novog Sada kada smo radili tu neku uslugu dijagnostike intelektualne svojine, gde smo mi potpisivali NDA sa njima, oni su ponudili nama na 5 strana njihov. Znate, ali smo bili svesni, da kažem, kada su govorili, pošto oni koristili tuđa prava, ali da su mnogo stvarali oni, ali da su zapravo morali sve da prenesu drugome. Mislim, kako je, pošto ste i sami rekli, ovdje najviše objekata koji se mogu štititi pravima intelektualne svojine, od tehnologije, likova, storytellinga, ali koristi se i tuđa prava intelektualne svojine. Kakva je nekako praksa kod nas? Da li se to uhodalo za upravo to upravljanje intelektualnom svojinom, da se dobro zaštite i sebe i da zaštite se od drugih ako koriste tuđa prava intelektualne svojine? Na sreću, ovo su stvari koje već dugo postoje u svetu i koriste se za druge industrije. Ajde da uporedimo sa nekim softverskim, na primjer, proizvodima. Situacija je tu vrlo slična i u prednosti su, kao i za još neke stvari, poput, na primjer, finansiranja, veći timovi, odnosno kompanije. Kompanije imaju svoj legal tim koji se bavi ovim stvarima, a onaj deo industrije koji je tu najugroženiji, ajde da se tako izrazim, su mali nezavisni timovi. Oni često rade na svojoj prvoj igri, prvi put u životu, svako od njih,
i oni ne moraju ni da budu registrovan studio, to im čak ni ne preporučujemo, skupo je plaćati troškove kompanije, a oni moraju barem 2 godine da razvijaju igru pre nego što uopšte pomisle da imaju neke prihode. Tako da su oni tu najmanje informisani i tu je na nama zadatak, već smo imali neke zajedničke događaje, da ih podržavamo, da im objasnimo na šta treba da obrate pažnju u kom trenutku. Jer oni misle naš zadatak je da napravimo super igru i posle ćemo da razmišljamo o svemu ostalom. I o marketingu, i o akviziciji korisnika. Ne, ovo su stvari o kojima se mora razmišljati na vreme. Što se tiče zaštite obostrane, kao i svuda, to su ugovori. Ugovori, kompanije sa zaposlenima. Dakle, da je sve što je taj zaposleni pod krovom kompanije napravio, pripada kompaniji, bez obzira da li su oni programeri, umetnici, muzičari i tako dalje. Šta se dešava sa stvarima koje oni za vreme zaposlenja prave za sebe, pošto je često praksa u gamingu da ljudi koji su zaposleni sa strane imaju ovaj nezavisni tim i rade na svom ličnom projektu. Tako da je za razliku od drugih možda softverskih kompanija gaming izuzetak, jer je u većini slučajeva ovde njima to dozvoljeno. Čak se i ohrabruje jer time i razvijaju svoje veštine dalje i tako dalje. Druga vrsta ugovora naravno su NDAs. Možete raditi u gamingu 10 godina i da nemate ni jednu jedinu stavku u portfoliju, jer ne sme da se kaže i dalje na kojoj igri ste radili. Onda šta tu još dodatno komplikuje stvar, ajde da objasnimo ovo, situaciju sa licenciranjem, na primjer. Sa jedne strane to su troškovi in-house, potrebni su vam softveri u kojima izrađujete igre, muzika se nekada pravi in-house, nekada se licencira, koristi se tuđa muzika. Šta tu dodatno još ima zanimljivo? U sportu, recimo, za korišćenje grbova za sportske timove, kao što imamo Football Manager, je li tako? Tako je, sportske licence, sve češće sada... Jeste. Sve češće sada ogromnim napretkom tehnologije po prvi put unosimo likove pravih ljudi u igre. Znači imamo glumce koji svojim likom, a ne samo glasom, ulaze u igru. Tako da imamo sada i to. Šta se dešava, na primjer, sa streamovanjem, sa YouTube streamerima koji igraju neku igru? To se lako zaobišlo jer njihovo komentarisanje igre automatski im dozvoljava da javno prikazuju igru, ali to svakako ide u prilog distributerima jer se na taj način dodatno promoviše igra. Ono što je trademark u gamingu, to su ime igre, logotip i možda neki kao tagline, neka... Slogan, tako je. Sve ostalo je naravno copyright. I aplikacija, onaj piktogram na aplikaciji. Jeste. Sve ostalo je copyright. I to je recimo još, ja bih rekla, kako je profesor rekao, siva zona malo, jer može da se desi da neki tim na nivou Evrope registruje trademark za jednu reč. I to je vrlo nezgodno jer niko više ne može da koristi tu reč u naslovu svoje igre, a u naslovima igara, za razliku od filma, na primjer, dosta je važno da naslov odmah opiše igru, da igrač zna šta kupuje. U pitanju je bila reč tajkun. Postoje tajkun igre gde vi nešto stičete i trošite i sada ni jedna više igra koja je tog tipa ne sme u svom naslovu da sadrži i tu je neki naš član bio u problemu. A tako da treba razmišljati mnogo unapred. Vrlo unapred. Kada se daje i bira, da kažem, i naziv i ostalo. Tako je. I samo još da ne zaboravim da spomenem patente koji su u gamingu vrlo retka zverka i tiču se isključivo nekih baš neverovatnih hardverskih napredaka, tako da o tome za sada naši timovi barem ne moraju da razmišljaju. Ne razmišljaju, ali ima toga, ima patenata baš koji su u vezi sa konkretno recimo način na koji se prebacuje lopta sa jednog na drugi, da kažem, igrač oko tog pozicioniranja, tako da možda nisu upoznati, postoji velika debata globalno. Ko ima pravo da stavi trademark na mehaniku, to je ono što zovemo mehanika. Da li sad samo taj tim zauvek sme da pravi tenis mehaniku ili može i neko drugi. Ali, ajde, nemamo sad vremena. Svakako tu sam i nakon panela, ako bilo ko ima neka pitanja. Hvala vam puno na ovom uvidu, ovaj virtualni svet. Moj sin je odrastao od 3 godine, evo sad ima 25, mislim 23 godine, igra igrice i softverski inženjer. Ja mu uvek nudim, rekao, imam ljude u SGA, ako ti treba pomoć da kreneš kao junior, pa ću se javiti ako bude to njegov put. Hvala vam puno, Kristina. A sada idemo ne na poslednjeg u nizu, nego je prosto 4. panelista. Mislim da se malo razmrdamo, ali nećemo još režija, samo da ga predstavim. Dušan Krstić, koji je inače inženjer saobraćaja i transporta. Pogrešno sam mislila robotike, jer se firma zove Nice Robotics. Ali vi ste nekako inovator u duši, ja mislim. Da ste učestvovali ste kao izumitelj u
timu robot pastira, pa ne znam kakav je, nećemo o tome, ali ste sad trenutno u Košku, u jednoj aplikaciji koja služi za i korisne stvari, tako da okupi decu na jednom mestu za trening i ostalo, ali mislim da video govori malo više od reči, pa ću vam postaviti pitanje posle videa. Režija, molim vas da pustite ovaj video, da vidimo šta je to Koško. Jel ja da smem odmah da krenem da pričam ili da... A ja bih volila muziku. Pa Da je evo muzika super da vas razmeta. Muzika je... Je li originalna? Ne, ali smo dobili od grupe Ding Dong čija je ova pesma. A, dobro. Možete da pojačate malo. Dobili smo mogućnost da je puštamo kao himnu. A, pa dobro. Dok nam ne daju novu himnu, odnosno dok ne stvore novu himnu, koristit ćemo tu. Ovde vidimo kako ovo deca šutiraju na koš. Mi smo zemlja košarke i puno klinaca igra basket i onda smo mi hteli da ovako napravimo neke timove koji će se međusobno takmičiti. To su za sada škole, imamo ih 5 u Nišu, evo ih, i to su njihovi poeni svakog dana i onda se oni svaki dan takmiče jedni sa drugima i na taj način mi u stvari želimo da im damo podstrek i motivaciju da što više imaju fizičkih aktivnosti, jer zbog svih ovih novih tehnologija koje svi mi volimo, puno vremena se provodi u zatvorenom prostoru ispred ekrana u nekim položajima gde kičma nije baš najsrećnija i neki ostali unutrašnji organi, tako da smo mi rešili da gamifikujemo košarku, znači otprilike jeste neka igrica, ali nije... Fizička igrica. Ali mislim, mora fizički da se angažuje. Da. Cilj je u stvari da deca što više šutiraju na koš, da budu što više aktivna, a da bi to mogli da imaju stalnu motivaciju, onda se njihove škole bore protiv drugih škola i onda imamo svakog dana jednog pobednika dana, imamo nedeljne pobednike mesečne i nijako nismo imali dovoljno sredstava da recimo radimo na marketingu, da to deci što bolje prikažemo i pokažemo. Oni su se sami počeli da... Organizovani. Da, jer oni često treniraju u istim klubovima i onda moja škola dala više nego tvoja i onda tu stalno budu neke prozivke i ja recimo kad mi onako se utišaju podaci, zovem nastavnika recimo u toj baš prvoj školi Vožd Karađorđe, kažem čika braco bre šta je ovo juče samo 200 koševa, onda oni sutra daju 1500. Onda krene tako malo talas. Ideja cela je nastala baš u koroni, posle ovog čuvenog mog robota pastira, reći ću ja nešto i o tome, neću da ispustim mog prvenca po pitanju patentne prijave, ali hoću da kažem da je to bio jedan period onako malo stresan za sve i ja sam sa klincima mojim išao kao da im vraćam loptu da oni šutiraju i u jednom trenutku su me baš izmorili, rekao sad ću da vam ja napravim imao sam jednu robotsku ruku ovamo kod mene u kancelariji u Naučno-tehnološkom parku u Nišu koji nas podržava godinama. Rekao, to tačno jedna robotska ruka sa zadnje strane table da vam vraća loptu i klinci moji, to nema, to ne postoji. Pa rekao, dobro, okej, ne postoji, ali mislim napravit ćemo. Ne, to čim nema da se kupi. I tu ja shvatim posle godina te čuvene robotike i svega, u stvari od klinaca mojih dobijem najvažniju lekciju, a to je ako nije na tržištu, ako nema da se kupi, onda ne postoji. Tako da za svaku primjenu neke tehnološke inovacije je u stvari jedini sud tržište. Ako imate kome da prodate, odnosno ako hoće neko da kupi vaš proizvod, uslugu, igricu, heliko, kako se kaže, Herbeliko, ovako, da. Žena mi je mikrobiolog, bit ću kažnjen za ovaj lapsus. Hoću da kažem da ako nemate priliv sredstava, ako ne prodajete ili nemate pretplatu ili nemate prihod za tu vašu uslugu, proizvod, pronalazak, inovaciju, šta god, to će u jednom trenutku da jednostavno ne, da. Tako da mi radimo na tome da dok razvijamo ovaj veliki uređaj koji stvarno vraća lopte, koji je ovde pod zaštitom u Zavodu za zaštitu intelektualne svojine. U postupku je. U postupku. Ali ste podneli međunarodnu prijavu. Podneli smo, sve smo uradili kako su nam rekli. U stvari, mi smo dobili od Starteka prvi grant, odnosno dobili smo, to je naledi Philip Morris, hvala im puno na tim prvim sredstvima. Mi smo imali različita imena
tako smo se prijavljivali na različite pozive i kad smo dobili prvi, to je taj Startekov, tu je bilo ime Koško i onda smo to rekli, ok, sad nam je to zvanično ime, jer to je prvi put da smo dobili sredstva i onda smo odmah zaštitili žig ovde kod vas, zato što mislimo da je mnogo bitno da imamo neku zaštitu dok taj ceo proces traje. Inače, ja kao možda nekad pronalazač i zvanično, mislim ako bude ovaj patent, mogu da kažem da meni lično najviše u stvari godi kad dam prijavu patenta, onda posle mogu da pričam na čemu radim. Do tada ćutim i kao... Ćutiš i u sebi, a progovorili biste na sećam se da sam 1-2 godine, ja sam u stvari u glavi 20 godina vrteo robota pastira i onda sam našao tim, našli smo sredstva, tako da krenuli smo celu tu priču i ja u jednom trenutku kažem mojoj majci, rekao, ajde sad konačno, ali mislimo kao među nama, to je u stvari pastir koji vodi ovce, krave, koze u ispašu, robot, sve super. Jao, sine, pa ti si najpametniji, naravno, najlepši i sve to što ide uz to. Tad mi i baba bila živa, kaže, pa ja pričam ceo život da je najpametniji, mislim, kao, to je sve normalno. I Keva mi se vrati prvi dan iz komšiluka i kaže, koliko se komšijama dopao tvoji proizvod. Kažem, ne, brate, nije to, znači, ne pričamo. Znači, ni mami, ne, komšija Dule, oduševio se, a komšinica, ova Zorica, ludilo, to nam treba, rekao, Bože, gospode, a to je posle 2 godine, znači, to je 2 godine ćutanja i onda kao, ajde, kao, da ti kažem, mislim, užas živi, ali dobro. I onako nam ta prijava patenta nije bila dobra, ona nije pogodila suštinu proizvoda, tako da na kraju mi to nismo ni uspeli da patentiramo, tako da ako je pričala po komšiluku da je živa i zdrava, super. Ali to je vama nauk zapravo da prilikom sastavljanja prijave, znači naročito ako koristite grantova, oni uvek vam daju sredstva za zaštitu. Nekad su čak, da kažem, krive zavod što neko ne dobije patent ili zato što ima dosta dopisivanja za uređenje prijava i mi smo sad tako patentni ispitivači naši krivi zato što cepidlače, kako bi rekli nekad, ali zapravo su to pravila koje su u svetu i morate da otkrijete suštinu jer je to pravni dokument, zapravo tehnika opisana na pravni način, sa tim je ono što branite sutra na tržištu i što je ono što štitite. I zato kažem sve one, da li postoji među startupima ta svest da to ne može brzo, danas za sutra i da zaista angažuju zastupnike za sastavljanje konkretno prijava patenta za žig, mogu i sami, ali i vi ste verovatno svesni koliko to nije jednostavan proces, mislim, prosto patentne zaštite. Čuli smo i ministra danas, verovatno je bio to slučaj možda da nije prosto sastavljena prijava, jer to je ono, da kažem, jedno kada podnesete, objavi se, više nema povratka, tako da... Jeste i što se kaže, ovako pametni ljudi idu u škole, pa to sve uče u školi, lepo u institutima, na fakultetima ili u asocijacijama, a mi neki to učimo kroz lični primjer, tako bacimo. Ali imali ste zavod za podršku? Imali smo zavod za podršku i zavod nam je bio stvarno podrška i ja sam ovde nije mi trebalo dugo, jedno 5, 6, 7, 8 godina da ukapiram u stvari šta je patent, ali mislim da sam vrlo blizu da ako ovaj Koško bude bio patent, mislim da ću moći da kažem da sam ukapirao. Da. Ali i dalje ta želja za inovacijama stvarno mnogo jači motiv od bilo kakvog novca, od bilo kakvog ovog da ima mama po komšiluku šta da priča i eventualno, ne znam, meni su te inovacije u stvari nešto najinteresantnije i prosto sve ovo ostalo je nekako samo eto da se preživi da bi ovo moglo da radi. Hvala vam, Dušan. Ja sam htjela da kažem, to mi je bilo u prvoj rečenici, ali nekako sam je preskočila, da se uvijek divim mladim ljudima, startupima, ne znam da li su ovdje ostale neko iz naučno-tehnoloških parkova, taj entuzijazam koji pokazuju za da kažem i koliko veruju u svoje ideje. Ali iako sam čula na nekom panelu u naučno-tehnološkom parku Beograd,
da kaže da je otprilike prosek svaki 10. pokušaj je uspešan. Baš je bio jedan koji je prezentovao, evo, ovo mi je, kaže, bila 10. inovacija. Zato se divim upornosti, jer samo je upornost i onaj preduzetnički duh ono što daje rezultat za realizaciju inovacija, tako da može biti dosta dobrih naučnih radova, dosta dobrih istraživanja, ali ako nema one karike koja treba to da dovede do tržišta, ja mislim da nam fali tržište. Prosto takva smo, da kažem, stepen ekonomije, ali nadamo se da će se nešto promeniti i mislim da ovi svi grantovi projekti malo podižu, daj da kažem, podižu taj preduzetnički duh da malo gledamo i preko naše zemlje, jer naše tržište je zapravo globalno, više ne treba gledati samo lokalno i da preporučim evo svima, mada nisu tu, imamo jedan divan priručnik za startupe, vodič za intelektualnu svojinu koji smo preveli uz podršku Svetske organizacije za intelektualnu svojinu i Naučni tehnološki park Beograd je radio na tome, tako da je to dostupno svima. Hvala vam na vašim divnim uvodima svima i zamolit ću vas pre nego što samo da odemo do režije, skinemo slušalice i da zamolimo druge paneliste da dođu do režije, da to brzo se završi. Hvala vam puno. Bravo, paneliste. Bili ste divni.